Odabrali smo stazu kružnu kojom ćemo, odavde ćemo početi, a ovde ćemo isto završiti uz jedno planinarsko druženje i naravno planinarski pasulj. Maksimalna visinska razlika je 439 metara. Za one koji prema svojim fizičkim mogućnostima neće moći tu stazu, odabrali smo jednu kraću koja će biti oko 5,5 km. Obe staze imaju svog vodiča. Dragi prijatelji planinari, 1931. godine u ovoj crkvi kršten sam, a u pelenama odnet u Beograd. Evo, mnogo puta sam dolazio ovde. U znak saradnje mi smo prošle godine napravili jedan snimak, jednu reportažu sa ovog skupa, gde je naznačeno, kaže, bit će ove godine republička akcija. To tako piše ovde. Što nije došlo do republičke akcije, nebitno je, bitno je da smo se mi skupili. I evo ja želim da predam predstavniku ovaj deo ovakve zemlje. A još jedno, pošto i Planinarsko društvo Biljane se kao mnoga društva neguju planinarski pokreti sa mladima, mi smo odlučili da najmlađoj Brućanki, planinarki, a to je kako su mi ovi dali jedan spisak, Angelina Ratajac, neka dođe ovde, jedan skroman poklon, a ona će da vidi ovde i ovde piše jedna zahvalnica. Znači, ovo je zahvalnica koju smo mi na ovogodišnjih 140 godina Svilančani u planinama, pa smo dodali ovde, dodali zahvalnica Angelini na poklon, dajemo jedan skroman poklon, a to je ručni sat graviran za 10. jubilarni pohod. Thank you.